mogućnosti da snimim. Rekla sam da meni fale detalji. Hoćete vi meni moći nekako pojasniti? Znate šta, ja imam sad onu usporedbu. Kad ste rekli, ma daj da mi neko objasni kako sam ja to, kako se muškarce ono, šta su vam rekli da ste ih, rezali penis, ne znam šta, Da, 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 kako se da, to zove? da sam kastrirala. Kastrirala, da. Pa Da, ste da. ono rekli, ma daj da mi neko pokaže Pa kako se to jebe mi radi, radi, kako da jesi ja znam kad sam... i da. E, a tako isto meni sad treba, dajte vi meni pojasnite zašto je to najvažnije da ste odabrani u očima mnogih. Da ste na velepromenu, znači Ja, bili ste na da, velepromenu. pa se, svi su bili E na da, dobro je to, velepromenu, da, u i, to. E, a da. sad po kom ključu ili kako je to moglo, gde ste vi to mogli dokazati? Ajde, mislim, Pa nekolika... uživite se, ali vi meni recite gde ste bili, s kim ste bili Gospođa Ana, i pa u nek kojoj onda, grupi. ti onda što znaju, pa nek oni kažu. Eto, ja Pa ne oni, znam. čekajte, oni su rekli i se ispalo da ste vi krivi. A sad mi vi recite kako ja mogu da shvatim da niste. Pa dobro, pa nek oni kažu koga i ko je to E, stradao. ajde, Stradao. Koh je, sinovi od Koha su stradali. Pa kakve veze ja imam, niti znam, niti imam pojma, ni znam da su bili tu, da su vrtlari bili, eto, to znam. A šta je, sad ja trebam da znam šta Ne, je ali gdje ste bili, čekajte, i ova, Ja. kak se zove, čekajte, i Hajra je Hajra, bila da. mjesec dana. Da. I Da. na velepromenadi. Da. Ja nemam uopće utisak kako je to bilo biti tamo. Bila je kod Hajre isto neka, da li je to susjeda ili šta li je. Pa mi je onda Haj rekla, pa evo ti ona može reći, Ivanka je bila na velepromenci. Kažem, I da, šta pa dajte je... vi mi recite. Kaže, neće li vam to niko reći. Kažem, Šta onda bi nemam šta? šta razgovarati. Pa normalno. Pa nemam Pa šta razgovarati. A normalno, sad pa... mi recite, ko može razgovarati. Pa nek oni kažu, nek oni idu i nek idu na detektor laži i nek iznašaju. Ja ne znam, ja ni s kim ništa nisam imala. Dobro, ali Ni da s li kim. je vas Ja neko... sam srela sam gospođu Miru Stefanović i Ivicu Elesa i Miciku Kenmenec. I s njima sam se srela, izljubili smo Da, se. da. Oni su otišli za Beograd i s njima sam se srela, s njima sam popričala, eto, njih troje. I to su prijatelje od prije i to Ja su sve znam. naši viđeni ljudi. To nije makar koji, to nisu, rekla Znam, kad ali sam. dajte vi meni recite koliko ste dugo bili na velepromenu? Koliko sam dugo bila, ne I na znam, primjer... ja sam tražila Ljilju samo, na sve strane, ja sam išla, ja sam Kćerku? Da, nju sam normalno. tražila, Da. hodala sam, išla sam i tražila da li je neko video, da li neko zna gde. Mala je bila u Italiji, za malu nisam znala, ali sam mislila da neko možda video nju i da neko mi zna reći za nju. Da, pa normalno, moja sestra isto tražila mene i svoju mamu kad smo bili u Novom Sadu. Da. Jer je ona bila u jednom nekoj dvorani, mi smo bili u drugom i sad ona želi naći. Znate, gospođana, meni se to već tako gadi to potkazivala, pa ja hoću da se suočimo i da mi kaže, E pa a ja ne iza hoću da leđa. nađem Iza to leđa. ko će htjeti da govori, pa da Pa se je, suočite. pa dosta toga što i Bihajra i nisam ja E, kačka ali, na imala primjer, s Hajda mi njom. isto rekla, a pa u vašoj kući su se nalazili, ne znam, ti četnici, da. Javi. Ne, ne, ali za Hajru ne možete. Evo, ona Joj. se naljutila jer ne može me ništa, ja nemam šta s njom govoriti. Mislim, ne možeš mi. Pa ja sam to slušala da su pričali, da su kod mene dolazili četnici na večeru s autobusima.
Onda ja sam autobusima čekati. Pa kako ja sam imala malu kuću, to je bila kućica u cveću, pa di sam ja to mogla primati? Ma ne znate šta je, jednostavno ću vam reći, gade mi se te laži. To mi se toliko gadi da vam ne mogu iskazati. De na drvenoj pijaci, de u pekari. Ne, to sam ja isto, kak se zove, odmah je rekla nemoguće i nemoguće, znate, tako da nismo na tu temu mogli više govoriti. Ali mi je htjela zato spomenuti Vargenicu, a Vargenica uopće nije bila tu, već je bila u bolnici i elegantno je dospjela u Novi Sad. I elegantno su je iz Novog Sada sproveli za Bosnu da bi stigla bez pobrige nju. Dozvolite, a šta Vargenica je govorila za... A ne znam, htjela mi je spomenuti Vargenicu. Znate, jer je preko puta te pekare Vargenica. Pa što ne, zašto niste se s Vargenicom našli? Pa možda ću se, ali dobro, ispaše da nema šta jer Vargenica da govori kad nije tu. Kad nije ni bila zadnjih dana tu. Pa je bila ili nije bila, koji ovi mnogi što su bili ili nisu bili, ali eto, znate šta, jednostavno vam mogu reći, gade mi se te laži, gade i nek mi neko dođe pa ne kaže, ja sam vidjela, ja sam čula, ja sam, to ja želim, dosta mi je toga što Kurta Marta. E da, tako je. Nemojte ljudi, pa dosta već toga, pa ovo je užas. Ovo je užas, pa dokle ovo maltretiranje? Ne, ali ja sad kad sretnem nekoga pitam, ja podsjećam na to. Jer mi je stalo da nađem nekoga ko će mi konkretno reći, ja sam vidjela, ja sam, mislim, izvrlo. Ne, ja čula sam. Da. Ne mogu već. To mi se, evo sad sam bila čovjekom, ne znam čovjeka, ne znam, izljubio me gospod Ivan, kako ste vi bili, pa vas. Vi ste bili nekad, pojam jedne od najmlepših žena, najiskrenijih, najpoštenijih, niskim ništa niste imali. Čovjek, da li me smije poljubiti, ja sam stala, meni su suze išle na oči. Možete reći, ne znate, ne možete se sjetiti imena čovjeka, on vas zna, a vi njega ne. Pa čekaj, možda zna Ljilja, ja ga ne znam, ja se njega ne sjećam. Samo on, ja sam, čim sam se vratila, sad pitam Ljilju, ko je taj čovjek? On me zaustavio, on je toliko me igrlije. A znate šta, ja isto ovo što sam snimila sa vama, ja ću to sad isto staviti na DVD i dati ovome našem gradonačelniku. Da. Ali ne samo vašu sudbinu, sudbinu one žene što je isto bila blagajnica na željezničkom kolodvoru u Borovu naselju. Ne znam ja. Vi je ne znate, ali da znate kako ona ima nesretnu sudbinu, kako sa hrvatske strane je nemoguće prošla. Njenog muža su ubili, dali ubiti. A kako se zove? Nikolašević. Ni prošli, ja sam znala da su to laže. Kad ja nisam smjela na sudu, kad taj sudija nije dozvolio da ja reč prozborim, pričali su tamo, ali eto ima Boga, svi su mu crkli, ti njegovi svjedoci, razumete li. Koje kakve gluposti, ja sam slušala, ali nisam čitala, jer sam čula sve da su laži i da pričaju sve bez veze. Ja sam sad bio je jedan skup u Vukovaru u hotelu, kak se zove, Lav, 9. i 10. i zvao se Vukovar 20 godina nakon napada na Vukovar ili tako nešto. Da. I sad su bili pozvani iz više tih dijelova, sad se kaže, regije. I
između ostalog, znači iz Beograda, iz Bioazije. Zašto nikad niko mene ne pozove? E, a gledajte, ja sam se sad zainteresirala, na primjer, upoznala sam se. Evo, ne mogu ja ovdje kod vas uštekati da vi vidite to što ja imam snimljeno. Što je jedna divna žena iz Novske, da. Kojoj su ubili muža, izmasakrirali. Ona uopće nije znala šta je, jer on uopće nije nikakav... Ja se pitam zašto, da, ja, ali... koga ja i mjesto koga i zašto. Zašto? A to sam razmišljam onda, taj Nikola Bešenski, on nije imao pravo da sudi, on je vukao, sam ja vama dala ono što je Gredelj pisao o njemu. Da on nema pravo da je vukao repove iz ex-država i šta ja znam. I on je morao neki spektakularni čin da učini da bi njega prihvatili, ali zahvaljujući kumu, predsjedniku suda, suda, kum i kućni prijatelj, je ga, svi su bili protiv njega da on ne može da se vrati u sud, i pogotovo u Vukovar, ali on je radio na tome taj, kako se zvaš, znate o kome je reč. I on ga je pri... O njemu, dok ja nisam smjela na sudu jednu reč da prozborim, on je meni samo... kad je došlo da ja moram ići u zatvor, ko je pisao žalbu, kaže pisali su, nije istina, ko je potpisao, ja nisam potpisao. Ma ne, sve je to brljavo, sve je to toliko laži, toliko muljaže, toliko, zašto je to trajalo, zašto su oni mene zatvarali i puštali 5-6 puta, zašto je to trajalo toliko dugo. Zatvore pa puste pa na informativne razgovore. Tuku me, pretuku nogama u stomak, nogama u leđa. Šamarali, pljuvali, nazivali kurvom četničkom i oca i majku i Bog, svi su bili, a moji roditelji umrli prije 40 godina. Ma ostavite, dosta već svega mi je toga dovde dosta. Ja, gledajte, možda će se pokrenuti obnova postupka. Ja, gledajte, to sam počela pričati. Znači, ja sam tog sudiju Bešenskog srela. Da. I, da ne kažem, Milo me pogledavao. Da, Milo. I ja sam njega. Mislim, ja ne mogu ući u vašu kožu i biti vi. Znate, normalno. Evo, interesantno, jako mi je, nisam ponijela, prvi put ću ponijeti, dala sam, ovaj snimak, sam malo skraćeniji, ovom književniku Perik Vesić. Perik Vesić. Da. I on na jedan put se zainteresirao, donijet ću to pismo, evo zaboravila sam ga, gdje je na kraju je napisao ukratko da mi zahvaljuje na tom DVD-u. Da. I da njemu nije jasno, jer ja čitam, ja sam snimala sebe kako čitam tu presudu od 2004. Da. Kada je preinačeno sa 8 godina na 4 godine i 6 mjeseci. I gdje je rečeno da ste prokazivali na veleprometu, gdje ste uzimali stvari. Ali gledajte, nešto najnevinije osim što je prokazivanje. Znate,
I sad ovaj, pa ja koga, sam... to mene interesira, što? Koga sam ja to podgazala i koga... Pa evo, svi koji su poginuli, znači vi su to ovaj, evo, taj, ti kopovi. Da. Su, ovaj, znači bili ovaj, svjedoci. Vi niste zapamtili ko je tamo svjedok. Na sudu? Da. Kaže, on je išao na sud. Ja vjerujem da je, znate šta, on, neko ko je isto izgubio sina, ko je ovo, ko je ono, nema šanse da on vidi drugčije. Ma ne krade šta hoće da razme, nema šta da priznamo, neke laži, insinuacije, ali gledajte kako je, zato hoću da kažem, ja ću sa ovim sucem Bešenskim bezbojno, bez ikakvih emocija ovaj, razgovarati. Jer sam čitala vašu presudu isto bez emocija, golo šta piše, znate. I sad čovjeku nije jasno. Znači ja kako čitam, ispada da ja sam na strani isto ovih svjedoka. Znate? Da. Jer sam sasvim bezbojno to čitala. To što piše, što je rečeno, vi to je tako. Vi ste to prihvatili da je to tako? Ne, ja sam pročitala bezbojno. Gledajte, ne, ali onda pričajte, ali onda mi napiše čovjek, a kad slušam kako si razgovarala sa Ivankom, onda sasvim nešto drugo doživljavam. Pa mi reci šta je. A ja onda kažem, evo broj Ivanke, pa en vi nazovite sami, pa imajte intuiciju, pa vi sami se... Pa onda mi on odgovori, doneće ja to pismo, e pa ne može se od jednog razgovora, odnosno treba poznavati tu osobu, treba ovaj, malo ovo, ono, ali njega jako zanima ovaj, da li je to Ivanki namješteno, smješteno. Da, znate? Pa nego što je. Da, ali pa i želi da ja, kad budem imala temeljno to, da mu prišapnem, znači da ga obavijestim, da čovjek zainteresira. Dobro, znate? Govorite sad o? O književniku Peri Kvesiću. Kvesiću. Da. Ali ja volim tako ovaj, neutralni ljudi da dožive, znači da. On je, znači uspjela sam ga zbuniti sa tim čitanjem te presude, da. Ja, znači, jer obično ljudi odmah skaču na prvu loptu, šta je kriva, i onda odmah te emocije, gledajte, odmah te emocije, čekajte da vam kažem, ovaj, unesu u tu presudu. Znate, ali ja sam je pročitala bez ikakvih emocija. Znate, i zato sam, to mi je jako drago, uspjela ovaj, jako dobrog ovaj, književnika ili čovjeka. Pametnog čovjeka. Ja, zbuniti, ali nisam ja rekla Ivanki je smješteno, on je došao do zaključka. Recite mi da li je Ivanki smješteno. A ja sam onda objasnila, ja Ivanku sam znala od prije, ja joj vjerujem i mislim tako sam... Ma neću da... Pročitat ću vam to pismo. Ja se uopće ja se tako osjećam lako. Ja, e pa znam, dobro, ali... Razumete, te rekla kazala, dosta mi je tih laži, razumete, i previše. I previše, to je sramota, što pa niš drugo ne radi. E, ali... Sa banda... Da znate da ću ja otići, znači, kod Bešenskog, zatražit ću, ako mi može dati te sve papire, da ja vidim ko su svjedoci, da ja malo mene je to zainteresiralo, znate. Ja ne znam, ja tu ne mogu, da li mogu nešto pomoći, da li ne, ali mogu čisto kao čovjek pomoći, jer ne mogu dozvoliti da neko ovaj, nevin isto stradava. Ajde da me neko uvjeri u to da I to hajda, pa to niti je bilo moje društvo, ni pa znam, šta može da kaže, šta može evo, ali znate, ja sam s njima dobra, ali oni su malo prevrtljivi. I pa evo, nisu se dobro osjećali kad me nisu mogli slomiti. A ja sam tamo išla od njih kad sam vas srela u autobusu. Da. To je bilo toga dana. Da. Jebro me nije ni pružio ruku na rastanku. Pa kako ga ne stiđi, pa ovo, ja ga nisam prepoznala u autobusu, on se mene obratio i zagrlio me. Pa znam, takav je, takav. Ma jebem ti, takav. Nemojte vi ništa ovaj... Ma šta? Ne, nemojte vi se obračunavati s nikakvim ljudima.
Ovaj, jer je isto Hajra prvo što će spomenuti, djao Ivanka, pa ona Sotona spominje ovo, yeah. Ono, zato što ste vi, vi možda nekad ovaj, ste, da ne kažem, ljuti na svijet, na nekoga i onda naravno da vidite sotonski svijet oko sebe. Pa šta ja imam na nju da se ljutim i šta ja... Dobro, ona vas je tako doživjela da ste neki čudni i glupali i nikakvi u tom smislu, jel? Jesus, e da, ali gledajte, ovaj, takvi su ljudi. Pa šta ja imam, da ja imam takvi, pa to su neljudi za mene. Pa dobro, ja to razumijem. Ja to razumijem, ali ja tragam da mi pokažu neko ko je čovjek. Pa bio je ovaj na Velepromet. Pa pitajte i tu Finu pitajte, eto tu Varginicu, ona je bila preko pa i ona i zato mora, već tu mi je i te pekarica. Ona nije bila pekara, ona pa bila nije, je ona. Ali ovaj, to pečenje je bilo, mislite bez veze, ovaj, ona nije bila kad je to bilo, ona je već bila ona ne može biti nikakav svjedok, ali može pričati. A Hajra može biti drugi dik. Pa je zato što je kao slušala od ove kako je išla. Rekla kad? Pa rekla kad, dobro. Ali ova je išla kao, čekajte, ali ova je išla kao svjedok? Koja je išla kao svjedok? Pa a taj bračni par koji je stanovao zajedno sa Hajrom u Španskom. I ja sam se družila tada s njima, ja nisam znala da se nešto odbija i da nešto postoji i šta ja znam. Pa gdje je sad taj bračni par? A umro. A sin mu je bio na Jakopovcu. Ma to, na Jakopovcu, pa šta je bio, on bio četnik onda. Pa, ajde da sad isto vidimo o čem je riječ i koji su to svjedoci. Ovako vas molim, gospođana, radite šta god hoćete, ništa, čista sam kao suza, kao ona voda, vidite. Ništa, ja, teo što se mi ispričao, ništa to mene sad nije ništa. Pa je, meni je drago da tako ja, primite. Ja mrtva, ladna, indiferentna, razumijete. Normalno, i treba tako. Mrtva, ladna, dosta mi je i Hajre, ni znam, sram bilo je, on me oslovio u autobusu, ja ga nisam prepoznao. A njihov sin se druži sa unukom. Pa znam, isto mi kaže, najbolje vaš unuk zna kakvi ste. Isto u lošem smislu će mi reći. Ko vam kaže? Pa Ibra. Pa onda nećemo u Ibri. Nećemo u Ibri. Čekajte, ajmo ovako vas. Ajde me poslušajte. 20 godina crnih, ja to rekao. Dobro, ajde me poslušajte. Znači nisu nam uopće bitni ni Ibro, ni Hajra, ni ovaj, ne znam, neko iz te ulice. Da. I baš, evo, nađete mi nekoga ko može ovaj, iz ulice, da ne kažem normalno nešto reći. Pa eto, iz te ulice. Niskim ja nisam se, ja sam imala svoje društvo, razumete li? Ne, ali kada ono počeo rat, s kim ste tu bili? Pitajte, eto tog Đorđa, kako se zove on, prezime. Đorđe, njega pitajte. Ma, ja gospode Bože, gospode, ovo je... Samo, ali gledajte, ovaj, ako se to ne raspetlja, ne znam kako se može raspetljati, ovaj... Šta, da ja onda ostajem, da sam ja zločinka? Pa, kako drugčije? Ako se ne može raspetljati. Ako, ovaj, naprimjer, ova me kolegica koja vodi računa o tim... ratnim zločinima, da. Ovome, onome, onda mi kaže, ajde, ovaj, ja kažem, ja ću se zainteresirati, ja ću razgovarati, ja ću, kaže, da, jer bi trebalo obnoviti postupak, mislim, u tom smislu. Da. E pa sad za obnovu postupka treba isto neki novi ljudi, ovi su umrli. Ali evo, ajde, kako se može nešto dokazati, ako se može ili ne može to. E, a gledajte, ovaj Bešenski je sad tamo bio u onom skupu ljudi koji je jako zainteresiran da se činjenice dokažu, da se
jer to treba i da se istina dokaže, jer da. To treba da ozdravi isto društvo, i to su moje riječi. Jel? Znači, on jednako misli kao i ja. E sad, mi smo u istom kolu, a evo različite pozicije imamo. Ali ja sam rekla, ja ću doći kod vas i ja ću mu odneti taj DVD. I u ovaj, svako doba je... dođite, i u svako doba kad me vidite i vi ne bi, evo kažem, večeras da sam doživjela. Pa treba. Ja nisam uopšte i ne znam, ja, prvo mi je bilo kad sam došla da pitam Iru i ovoga, ko je taj čovjek, kako me, on me zaustavio, ja sam normalno pozdravila. A gledajte, ja ću ovaj, pa čak i ovo ću dodati, staviti na DVD i predati u poglavarstvo. A to znači, ovaj naš gradonačelnik, on kad ima vremena sve živo pogleda ili neki njegovi pogledaju. Da. I ta, vaša istina. Da. Znate, Hajrine, ono kaže, neće ni jedno, znate kak su primitivni ljudi, da kažu da je kriv. Ja na to ne padam. Me šta ja imam reći, ja nisam kriv, nemam ja da kažem ili da ne kažem, jel, znam, da govorim istinu ili šta, ja dajte mi detektor laži. Znam. Ne, vi ste isto lijepo kad smo dva dana razgovarali, zato mi je žao i da skraćujem, jer je vrlo jednostavno i spontano išao razgovor. Rekli ste, ja govorim istinu i samo istinu, ko želi da mi vjeruje, nek vjeruje, ko želi da ne vjeruje, nek ne vjeruje. Ma dosta, mislim, to je vaš stav. Pa normalno. Dosta. Hajla, Marica, znam, Karica, znam. Ovi, kako kažete ti, kokovi, da. I šta je oni, šta su oni pričali, pa ja sam s tim ljudima... On je bio svedok, znači. Ma kaki, koh? Ne znam ja da je koh bio svedok. Pa evo, ja ću po imence tražiti da vidim ko je bio. Čekajte, to mi je rekla, vi ste te ljude isto poznavali, Bertok. Bertok? Da. A ko je Bertok? Čekajte, taj Bertok u ona neka davnija vremena od 45. nadalje, valjda je njegov otac bio isto neki zanatlija, možda u centru grada stanovao. Uglavnom je on neki metalac i njegov sin je oženjen sa novinarkom koja je pisala za Borbu ili za neki beogradski tisak i sad žive zajedno u Australiji, jer se uopće nisu htjeli baviti sa ovom stvarnošću, otišli u novi svijet i sačuvali svoj brak, jer ono ispalo, ne može Hrvat i Srpkinja biti zajedno, jer mislim, njihova je ljubav bila iznad svega. Kako kažete, Bertok? Bertok. E da, ali ja sam onda pitala, jer da. Mene ta tema zanima, da. Nemojte biti iznenađeni što ću ja pitati. Ne, samo bi pitaš, slobodno. Jer ja hoću naći nekog da mi kaže da, ja sam čuo, ja sam vidio kad je izgovorila to i to ime. Molim, a nešto kaže Katica, ja Marica. Ja hoću da nađem nekoga koji je u stanju da kaže da, ja sam vidio, ja sam čuo, kada je Ivanka rekla to i to ime i da. Nema ga, jel? Mislim, to hoću. A naravno da sam pitala, dobro, jel znate Ivan, kako da ne znamo? Ma ko? Čekajte, taj brašen par Bertok sam pitala, da. Jer i poznajem, da. Stanovala sam s tamo u progonstvo s njima. Kaže, ko ne bi znao Ivanka? I šta su oni govorili? Pa je, prokazivala, eto, Koh je govorio. To je Bertokovica. Da. Pa budete bez brige, pa naravno da ljudi vjeruju novinama i, na primjer, ona mi je rekla, čovjek je išao svjedočiti. A znači, to je iz treće ruke, čovjek isto mrtav. Ja znam čerku tog Koha. Da li je taj Koh i kad ima više tih kohova, ta čerka je bila moja učenica i, na primjer, bila je udovica, udala se opet za jednog branitelja, taj je napravio samoubistvo i ona mene ne može isto doživjeti normalno. Nešto, jer
Znači, sudara se sa mojim načinom razmišljanja. Znate, onaj ko je povrijeđen, ko traži krivca, da. Nije važno da li je pravi krivac ili je, ali važno da ima neko krivce, da mu je lakše. Evo, vi ste onda odabrani u tom smislu, pa krasno, a ja baš ne pristajem na te stvari. Krasno, krasno. Onda je ovo jako fina država. Krasna država kad može nevin čovjek stradati od zločinaca. Pa, gledajte, i na primjer, razgovor s Bertok se svodio dalje na to da taj Matić, što je postao ministar branitelja, koji hoće objaviti taj registar tih branitelja, jer treba stvarno kukolj od žita razostati, jel? I onda mi je spomenula, eto ja ne mogu pamtiti imena, ili možda i sreća da ne mogu pamtiti, ali mi je rekla imenom i prezimenom ženu koja je isposlovala mirovinu braniteljsku, jel? Da. I sad kojoj je to omogućio Mlinarić. Aha. I sad kad to treba dokazivati, Bože sačuvaj, nije on, znate? Da, pa će se priznati. E, ali gledajte, znači, ti temelji ove države su jako... To je grozno, to je sramno. To je sramno. I dokle će krivci, zločinci, sva nedela... Sve smo normalno održavali, ništa ovo ko što danas se gleda. A gledajte, ja sam sa Ibrom morala ratovat. Kažem, pa vama su 2005. srušili kuću. Kad su srušili? Pa tako je, da. Tako ste mi rekli prošli put. Da. Kaže, ne, oni su sami rušili. Oni, i tako, i tako. I gospođo Ana, molim vas, nemojte, molim vas, promijenite temu već, da molim vas, dosta već ti laži što smo slušali. Molim vas, ko Boga. Ali, očusnite, nemojte na to reagirati. Ma, ne laži. Ali nemojte reagirati. A zašto sad reagirate na to kad znate da to nije da tako? Istina. E pa da. A onda zašto? E, a znate šta? Zato morate isto i vi sami napraviti i vi to imate već usađeno. I zato ste i opstali onako te nemoguće stvari ste preživjeli. Ali i dalje treba da preživite. Pa koliko treba ja to da, koliko to da traje? Ma ne, vi ne možete mijenjati, možete sebe promijeniti da to vas ne tangira. To treba. Pa kako da me ne tangiraju laži? Ali možete promijeniti. Stoji da samo se svaki čovjek sam može promijeniti, a vi ne možete drugom mijenjati. Ali zašto bi se sad vi dalje trebali uznemiravati na to što... Znate šta, mene strašno laži izluđuju. Ali dobro, da li živimo u svijetu u kojem baš posebno sada laži cvjetaju? Pa nemojmo zato biti nesredni. Imate svoj život, imate svoj... Vi ne možete mijenjati. A ko može? Da o meni koje kakav šljam raspravlja? Pa to mi, ja sam zato pitala tamo i ja sam raspravljala. Nikom ništa. Nikom ništa. Ja plaćam stanarinu. A svi plaćaju stanarinu? Ja kupujem lekove. Gospođana, što misle da bi ja mogla hodati? Što mene sve boli, što sam ja netučena, pretučena, što sam ja... Boga ubijali u meni, razumetili. Glava, leđa, s kim je, šta je sudovatili, s čim, sa štanglama i sa velikim motkama i šakama i rukama i pljuvali, rušili i šamrali i šta nije bilo. Nešto sam malo i napisala, kad se cetim. Razumetili. A znate šta, dajte ako možete napisati. Sjetite se i sami napravite temu. Ajde, izdat ćemo knjigu. Nije važno da li će knjiga biti izdane se, ali ženske studije. Njeguju
te gospođa Ana, ne pišem ja dnevnik, to nije dnevnik. Ja pišem, ja ni s kim tu ne razgovaram, niko neće sa mnom o tim stvarima da razgovara. Ja kako meni nešto padne na pamet, ja to. A zato sam vam donila papir. Ja to napišem. Pa dobro, dokle? Pa nisam ja 50 godina, pa dokle? Ne važno, ali ta istina neka vas i sada prati, vaša istina, i neka vas nadživi. Ostavite ljudima trag o sebi. Ne ovaj lažni, što je službeni. Lažni, da. Da, da. Ali da, vi ostavite taj trag. Ja ću doći, sve ćemo isto to snimiti danas. Gordo, usignute glave, hodam, idem, razumete. Gledajte sad. Jel hoćeš pozdraviti, ozdraviti, da, jel nećeš? Ne da. Trebam, razumeš. Da, da. E, a gledajte, sad smo... Meni je drago da Šorive, kaže Šorivanka negdje prije, on vidite, on je isto, mi smo bili... Ovako, da, dva tela jedna. Evo, s njim ću razgovarati. Dva tela jedna duša. Da. Večno je mi dolazio, kad god je trebalo dati mami lekove, uvek je dolazio njegov fičo, to već znate da ima fičo. Da, i ostala sam Šorivanka, on Šorive. Kad se on vratio, on je bio onako mrtav ladan, indiferentan, ili će govoriti ili ne. Na jednom je on... Sreli smo se i nekako baš, ja kažem, pa Šorive, pa smo se mi znali. Onda vi znate šta mi je zadnji put rekao, Šora Ivanka, ne sekirajte se ništa, mi znamo istinu o vama. Ma šta bi, da ja slušam Ibru i tu koje kakve privite, sram da ga bude, šta me je pozdravio, zašto, nije trebao, ja ga nisam prepoznala. Ja njesta to već, pa to je 20 godina, pa dokle ćete me mučiti, ne vi. Vi ste, u vama vidim prijatelja, vi mi želite, razumete, ali dokle? Ne, ali gledajte, ja ću isto imati priliku da sama organiziram tribinu, znate. Ili čak mi je daleko bolje da ja napravim film sa tim istječnim dijelovima. Insertima. Znate? Insertima, da. Pa, kako kazuje o toj stvarnosti jedna osoba, pa druga osoba, da. Pa treća, da se vidi te situacije i Šta još ne, šta još, neću, dajte već nam trašisite to, jel treba, ubijte. Ne može, ali... A ne može ni ovako? Ne, pa ali gledajte, meni je ovo, ja vjerujem u taj sistem, kad pred rat sam predavala lekciju sistem informacija i sistem komunikacija. I ja sam sebe uvjerila da je ovo snimanje, da ovo bilježenje jako, jako važno. Jer mi sad tu jedva da nađemo nekoga zainteresiranog kog to interesira. Ko zaista želi ispitati to, znate? Pa neki ispituju za Kurtu i Burtovi što jesu bili, nisam bila u vojnik, nisam bila u uniformi, nisam, šta mene meču, pa neki ispituju, nije ni Šeks kriv, ni Merčak, ni Kurac, ni Palac, ma ostavite me ljudi, jel treba ubiti, jel trebate u zatvor, vodite, Sad se moram ispitati to sve skupaj. Dokle ispitivati? Da to bude kraj tome. A čekajte, bit će kraj kad bude kraj. Molim, dokle kakvi tu nešto izmišljaju. Pa nećete li, ako ja sad vama ne kažem ništa, vi ništa ne znate. Prema tome, budite u miru. Budite u miru. Ja sam mrtva, verujte mi, mrtva, ladna. E pa onda budete u miru, a vi znate... Ja znam, da, ali znate šta mi izluđiva? Lažite. A pa to je, ali ajde da potpišemo da ljudi vole laži, da im uvjerljivija laž nego istina. Pa to je grozno. Pa ne bi bilo ratova da je normalno.
E ne bi... Pa nek ostave mene na miru, pa šta sam ja... Ma ne vas na miru, ako ja pitam, onda ću čuti odgovor. Prema tome, ljudi ni ne razmišljaju o vama. Baš i briga.